Bilo je to 3. maja 1988. godine. Bio sam 7-godišnjak i igrao se u dvorištu naše kuće, kada se zaustavio crveni Golf 2 na čijem zadnjem staklu je velikim slovima pisalo Maranata. To je bilo vozilo pastora crkve u mjestu u kome sam ja tada živio. Iz auta je izašao pastor Čanji Laslo i kratko porazgovarao sa mnom, budući sam bio jedini kod kuće, i predao Bibliju, kožnu Bibliju crnih korica sa crveno obojenim listovima. To je bio datum rođendan mog oca i on se sjetio i ja ne znam da li su oni dogovorili, da li je on naručio tu knjigu ili je on htio da pokloni, kako god. Ta Biblija je još u našem vlasništvu, tamo u selu. I kao dijete ja sam bio oduševljen takvom knjigom, iako je to bilo za mog oca. Ja sam pitao, može li ovo biti moja Biblija? I otac, kao svaki otac, je rekao, naravno da može. I od tada, to su prva sjećanja za Bibliju, iako je Biblija bila i ranije u našoj kući, ali to je neki najupečatljiviji doživljaj kojeg ja pamtim. I od tada Biblija i njen sadržaj su jako važni za mene, ali naravno prošao sam ja kroz mnoge faze kako sam doživljavao u tu knjigu. Ne znam kako je vi doživljavate, ali znam i veoma često sretnem ljude koji nisu imali priliku nikada ranije u životu da čitaju Bibliju. Ono što ćete sada čuti je iskustvo, kratko iskustvo jednog čovjeka o svom prvom susretu sa Biblijom kroz Adventističku crkvu i u Adventističkoj crkvi. Bonjour. Pozdravljam vas. Danas sam ovdje sa bratom Julianom, koji je nedavno se krstio u crkvi Kretej, i sada ćemo pokušati, on će ispričati svoje iskustvo, ja ću pokušati da vam prevedem u glavnim crtama ono što je on doživio. Julian, comment? Alors, le 22 avril. 22 avril? 22. aprila 2017. godine. J'ai eu une invitation d'une amie. Jedan prijatelj me pozvao. Ça faisait, on a travaillé ensemble 10 ans auparavant. Prijatelj sa kojim sam radio 10 godina ranije. Pour venir à l'église adventiste de Créteil. Da dođem u Adventističku crkvu ovdje u Kreteju. Donc je suis venu le premier jour. I došao sam po prvi put. J'ai trouvé tellement formidable. Osjećao sam se jako lijepo. Et du coup, je voyais ce qu'il disait, c'était tout ce qui était dans la Bible. I sve što sam čuo da se govorilo bilo je iz Biblije. Avant, j'étais catholique. Prije toga ja sam bio katolik. J'ai jamais eu de cours bibliques. Nikada nisam čuo o poučavanju iz Biblije. Et je demandais pourquoi j'étais catholique. I pitao sam se zašto katolici. Le livre était la Bible. Zašto katolici? Pourquoi katolik? Oui. Why I was Catholic and the Holy Bible. Zašto sam katolik, a imao sam Bibliju, a nisam čitao? Était jamais utilisé. Il n'y avait pas d'école pour apprendre les gens à lire la Bible. Nisam nikada je čitao, nisam imao priliku da naučim kako se čita Biblija i šta u njoj piše. Donc, j'ai eu ma première Bible par l'église adventiste. I dobio sam prvi put svoju Bibliju u Adventističkoj crkvi. Et j'ai étudié avec le pasteur. Proučavao sam s pastorom. Et je trouvais que c'était riche ce qui était dedans. I otkrio sam bogatstvo u njoj. Et pourquoi tout ce temps avant, j'étais jamais, ça me disait rien. Why before I never have this vision. I otkrio sam zašto u stvari nikad ranije nisam doživio tako nešto ranije i zašto nisam ovo znao. 10 mois plus tard, 2 mjeseca kasnije,
Je me suis baptisé adventiste Oh. 17, 10 10 mjeseci kasnije ja sam kršten en février. u februaru ove godine. J'ai été le premier à baptiser dans la nouvelle église. Ja sam bio prvi koji sam kršten u ovoj zgradi koja je ovde nova, kupljena na ovom mjestu. Et depuis, je m'enrichis avec la Bible. I od tada stalno se obogaćujem kroz Bibliju, kroz proučavanje Biblije. Et je suis toujours prêt à faire des études bibliques. I stalno proučavam pismo. Un message pour les membres de Bosnie, Herzégovine, dans le Balkan et dans tous les pays. Je voulais dire, quand Dieu a un plan, Vjerujem da Bog ima plan personne ne peut arrêter le plan de Dieu. i taj plan niko ne može da zaustavi. Božji plan niko ne može da zaustavi. Et je dis, la Bible, c'est trop riche. I kažem da je Biblija tako bogata. Il y a tellement de messages dedans Ima toliko poruka u njoj que tous les jours, on a l'impression c'est un nouveau livre. i da svakog dana doživljavamo je kao novu knjigu. Donc, gardez la foi Dakle, održimo vjeru et lisez la Bible pour apprendre, i čitajmo Bibliju da bi naučili, parce que le retour de Jésus, c'est pour bientôt. jer Isov dolazak je skoro, Isov dolazak je blizu. Merci beaucoup. De rien. C'est formidable. Bye. Bye.